da nam je neko pre 3-4 decenije rekao da na mobilnom telefonu ćemo dobijati aplikacije za preciznu poljoprivredu, rekli bi naši stari, to dolazi sa druge planete. Nisu u ono vreme imali pojma šta to znači, a većina ne zna ni danas da je koristi. A mi, da bi približili te savremene tehnologije i preciznu poljoprivredu gledaocima, mi pokucali na vrata stručnjaka sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, magistra Vladimira Višackog. I evo razgovora koji smo zabeležili. Danas ceo svet teži ka toj preciznoj poljoprivredi, odnosno da tačno odredimo te inpute u poljoprivrednoj proizvodnji, da ih definišemo po lokaciji gde smo ih primenili. Šta to znači? Pa to je upravo da imamo situaciju da na polju, na terenu, ili tako, na polju, parceli, imamo geografsku lokaciju svih inputa koje smo imali u proizvodnji. Čak i onih i fiksnih i variabilnih troškova, počevo od toga, a i inputa u što se tiče potrošnje goriva, semena, đubriva i na kraju troškova i žetve. On se danas uz pomoći države i fondove modernizuje na jednom dosta ubrzanom nivou i već polako je zagazio, da kažem, korak u tu preciznu poljoprivredu. Naravno, to su tu prvi početni sistemi gde se obuhvaća nekada oko pola miliona hektara sa tim osnovnim sistemima precizne poljoprivrede, dok imamo naravno i veće kompanije koje su već daleko odmakle. Šta to znači daleko odmakle? Pa oni imaju svoje platforme gde podatke skupljaju u realnom vremenu sa terena i imaju svakog trenutka informacije o trenutnom prinosu, o trenutnoj vlazi, o trenutnom čak i kvalitetu useva koji skidaju i to im se odma, da kažem, izračunava i ukazuje na profit. Sa ovime imaju mogućnost, tako, tim platformama imaju mogućnost takođe da i predvide dalju svoju proizvodnju i mogu da raspolažu i sa onom količinom robe, da trguju na zeleno, jer unapred mogu da predvide svoje prinose na parceli i time daje mogućnost da svoju robu prodaju po i višoj ceni, trguju na berzi i daje im dosta sijaset mogućnosti. Sa ekonomskog aspekta to je jedan veliki, veliki pomak, zato što konkretno i tačno znaju koliko je taj profit eura po hektaru te njihove kulture koje gaje već. I sa aspekta poljoprivredne tehnike, to danas su sistemi, da ih nazovem tako, i ima ih koji se već ugrađuju direktno u traktor, znači dobijete već gotove mašine sa svim tim sistema, takozvanim ISO bus komunikacijom sa mogućnošću i variabilnog đubrenja i variabilne setve, variabilne aplikacije pesticida, a takođe možete da kupite modularne sisteme da vi nadograđujete sami. Nije bitno da li imate stari ili novi traktor ili priključnu mašinu, selicu, rasipač mineralnog đubriva ili prskalicu, za neke, da kažem, već nekoliko hiljada eura, ne pričamo o desetinama, nego nekoliko hiljada eura, vi možete da ostvarite implementaciju tih sistema precizne poljoprivrede na svojim mašinama. To znači da ćete ostvariti određene uštede u samoj proizvodnji, a da povećate profit i ne smanjite svoj prinos. Znači, radi se i o uštedi i čuvanju, naravno, održivosti poljoprivredne proizvodnje i čuvanju životne sredine. Kod većih poljoprivrednih gazdinstava prati i oni su, kad su se upoznali sa tim sistemima novima, kad im to predstavljeno na ovim savjetovanjima koje se održavaju u našoj republici, prihvataju te nove tehnologije i žele da ih primene, ali ono što je postoji malo problem na terenu jeste inženjerski kadar koji će to ispratiti. To zahteva kontinuitet u praćenju i pravljenju non-stop izveštaja šta se trenutno dešava na polju. Tako to izgleda. 21. vek je. Moraš se okrenuti svemu novom. Nema više starog ako hoćeš rezultat u poljoprivredi. Ovo je samo deo priče koja je kompleksna, koja sadrži još više stavki o kojoj bi mogli pričati 100 emisija. Ali ovo je dovoljno da ovlaš pređemo preko teme koja će u budućnosti tražiti još više obrazovanog poljoprivrednika. Jer jednostavno vreme koje leti traži sve ovo, traži nauku, u svojoj punoći.